više ne može da je vrati. Mislim, to je meni Neno, mene bla. Mene njega bla. Bože, šta to je iskreno. Priča. Da, možeš da je vratiš, Stanislav, da hoćeš. Možeš da je vratiš da hoćeš. Pa ne probam, ne želim, a da hoćeš? Pa da sam htjela na početku sam mogu odmah, da sam došao s drugim stavom, mogu sam. Sam to je njegov mišljenje, to je ono nebuloza, znaš koja je nebuloza? Ne, ja kažem ovoj, Milane, njega treba da je blam, pazi, pa, brate, nisam ja ušao zbog devojke koja je s drugim dečkom u reality. Nije mi nešto mi je ono odgovorio ovdje. Ja sam rekao zbog čega sam ušao. Evo, Riči se već u džepu. Evo, Riči već u džepu. Šta će ti kad imaš sve firme, bre? Ljudi, možete da stišate, čujemo. Ja sam istala, ja ne bi ušao za 100 života. Pa, nemo, to si ti. Ja sam ja, naravno. Znaš ti ulaziš onda? Ja sam ušao iz svojih razloga, jebi ga lovaj. Jebi ga, ja možda nemam ovo. Mićo, ostavi ljude, molim te, daću ti reč. Ja sam možda što nemam, brate. Epa, eto. Ja drugo. Ja nemam ništa, ja da nemam ništa. A evo, dobro, polako, srećno ti bilo. On kaže da je sigurno da bi mogao da je vrati. A ona sinoć intervju kaže da misli da on nju i dalje voli. Pa jebe, pa to je... Pa koliko, pa ne koliko ga onda ovde? Pa ne bi ušao čovjek da je ne voli ovde, mislim, Milane, to da je nema se zajebao. To je moj subjektivni osjećaj. On je ušao zbog nje, nisam ja ušao zbog nje. Ajde, zamisli da ja nju volim, ja bi došao tu kao, a? Da ja nju volim, ja došao tu, svi... Dođi tu da sve radim probleme, zašto? Ja došao tu da se ne znam da se odmaram, da uživam. Pa jel ti ovo odmor? Pa ja došao tu da uživam, da se odmorim. Pa dobro, ti ovo on odmor. Kaže, gleda tebe i smije se po ceo dan. Pa dobro, ti si mu zabava. Ti si mu zabava. A što ga onda zanima što ne može da priđe, što sam ja s njom po ceo dan? Koliko je rekao da mene zanima? Ja sam rekao da ne želim s njom pričati, bilo što drugo. Ne, pa ti si sad komentarisao to. Da sam ja s njom po ceo dan. Pa to ja vidim, ja komentiram šta vidim. Pa što gledaš? Pa kako prođeš kaj mog kreveta, ja tu spavam, pa moram te vidjeti, pa ne mogu žmirka. Pa moram, živim tu, moram da prođem. Sačekajte, tako budeš prolazi, ja ću ovako. To mi je devojka. To mi je devojka, tamo mi je krevet, mislim, ne razumijem šta. Ne kapiram. Dobro, neću da, kad budeš prolazi, stavit ću ruku ovaj. Slobodno ti možeš, ali ti gledaš zato što želiš da gledaš. Pa moram da gledam, šta radiš? Pa želiš? Pa ja gledam, kad me neko ne zanima, boli me kurac, iskreno. Ne gledam svoj posao, me pita šta rade Stanislav, lupam da je u vezi. Izvini Majo, tu si pa. Danka nedelji honorar. Da je tu sa Majom u vezi, znaš koliko mene boli luvo, šta rade njih dvoje ceo dan. Ja znam da su Terza i Milica u vezi, ja nemam pojma šta vi radite ceo dan. Znam da su bebice, ja ne znam šta rade ljudi. Ani ili Anđel, ja nemam pojma šta rade ljudi ceo dan. Ja pratim. Vidi ovo, ja moram odgovoriti na pitanja šta vidim i šta osjetim. A ti si komentator. Jo, tako je. Pa, a, ja okay, pa, pa i ti si isto komentator. Ne, ja nisam. Ne, šta si? Ja sam učesnik samo. I komentator. Ne, ja ne komentarišem. Ja komentarišem vaš što moram. Mene sramota da te komentarišem. Pa ja isto moram komentirati. Pa mene pita, dođe na intervju, moram bi odgovoriti na pitanje. Ja druge teme stvarno ne komentarišem. Dobro, bi znao kad bi ga pitao. Da, sem kad me voditelj podigne, ja mogu da izdeklamujem sve, ali... Pa i njega mi podignemo. Pa ja sam išao tamo na intervju, ja sam odgovorio na pitanje. Ali ne bi moju devojku koja je sa dečkom tu, mislim, mene bi bila sramota, mislim, to... Realno, da ja uđem i kao moja devojka, bivša ima dečka, ja kao... Pratim šta radi i govorim. Koga pratim, ti lud? Glede. A čekaj, pa ti samo toga, to je sve što znaš. A počeš se komentiraš, dobro. Ovo, sad je prešao da komentiram, jesi ti lud. Samo stalo ga komentiraš da komentiram. Pa komentira, pa tako moma kaže. Ne mogu ja kažem komentariš kad kažem komentira. Ovaj, šta sam teo da ti kažem? Da, ovaj, ja realno nikad ne bi pratio. Prvo ne bi ušao zbog bivše devojke koja je sa dečkom. Ušao bi ako je sama da je vratim. Pa ja nju ne želim vratiti, i da je sama ne bi vratio više, ne zanima. Da, ali si rekao da možeš, da si mogao. Pa da sam došao sa drugim pristupom, da sam došao tu i da sam šutio i da sam par dao nešto da sam tu radio. Ti se baviš nama, ja se stvarno tobom ne bojim. Ja mislim da mogu na početku. Ti da si nisam bavio, ja ne bi bio tu. Tvrdim. Okej, tada, ali sad se ne bojim, ti si tu, ja tebe ne bojim. Ali ja kad sam već tu došao moram nešto raditi, znači moram komentirati. Što me pitaju, moram govoriti. Moram komentirati, rekao je, moram komentirati, ja ga razumijem s te strane. Kad ga pitaju, hoće. Da, ulozi komentatora. Ali što se najviše bavi, mi ono mislim, što njega zanima, pazi, mene da neko ne zanima, ja nikad ne bih rekao, znaš kako bi ja rekao, da me ne zanima, srećno im bilo, lep su par ili šta god, ne bi pokazao dozu svojete, kad ti kažeš bit će zatvoreno nju, čeka pa ako nju ovo ono. Znači, zato što mu je Vanja napunila glavu o tebi. A može meni da puni kogod. I u stvari gledaš ovo, rekao si, gledaš ja, ovde. Ja, evo, da. Meni mi ona rekla neke stvari o njemu, ja ne mogu da znam da li je to istina ili nije. Ja neke stvari možda znam, ali ja ne mogu da tvrdim to. Ja mogu da iznesem i ne moram. Meni su te stvari, recimo, onako malo, onako, čudne. Ali ja nikad ne bih, razumeš, mene to ne zanima. Ali njega zanima, ako ti govoriš, sve mi je loše, ne može da mrde od djeta. Znači, tebe zanima, ti bi želeo da je ona sama, da malo probleješ. Što si želeo da popričaš uopšte sa devojkom koju si preboleo, koja te ne zanima. Mislim, to mene, evo. Dobro, i ona ja je želela. Želela. Okej, okay, ali što ona? Ona je želala, zbog tebe nije. To je rekla... On koji kaže jasne. Da je ušao samo zbog sebe. Aha, mislim, sad se... To, tako je. A što si želeo pričaš s njim?
Ko želio? Ti? Ja sam rekao da je njeno bila da se mene obrati, da se ona meni javi, a ne da ja sam želim. Ali ti si rekao da ste trebali da razgovarate. Pa da je ona bila normalna, trebali smo. Da mi kažeš šta je napala i zbog svega napala. A što ako te ne zanima, boli te dupe za nju. I sama ti rekao da je ispala ga. Ja sam tu došao, sad ja sam njeno obratio, nisam obratio. Ali kapiraš, ti si rekao, gledaj, sad drugačije pričaš. Ti si rekao da... Šta drugačije pričam, od istog prvog dana, kako? Da ste trebali da pričate. Ne, da se ona me trebala obratiti, da trebala se meni obratiti da pričamo, da. A ne da se ja njoj obratim. A šta bi pričao s nekim ko te ne zanima, za kog te boli dupe? Zanima me, da je ona normalna, bila bi se obratila, rekla taka situacija. Okej, ali ti znaš situaciju sa mnom u vezi. Pa dobro, to je tvoje mišljenje i to je tvoje stav i ti si rekao kako treba ponašati. Ne mislim ja da sam u vezi, mislim ja. Ne mislim ja da sam u vezi, mislim ja. Mene više ne zanima. Pa mislim da sam u vezi s njom. Vidi ovo, mene to više ne zanima. Ti s meni ispričaš, mene to više ne zanima. Šta me pita, ja na to govorim i šta ja vidim u ove što dogodi, ja to kažem. To je druga strana. Sad smo ti i ja tu i ti ja komentarišemo ovo. Ja moram, mene sramota što ja komentarišem kao bivšeg dečka. Sad čuje Bože, ja moram što mi čovek kaže. Tako i ja isto moram. Da, znači, ja... mene zovu, ja moram odgovoriti šta ja vidim i šta... Ti si ušao, nisam ja ušao. Pa, da me ti nisi zvao, ja ne bušao. Nisam te ja zvao. A pa kako mi nisi zvao? Nemam ja telefon. Spominjao, koliko se puta spomenuo na televizor. Nisam te ja zvao, uđi, stani. Pa ne, šta si napravio s tim? Dobro, ona ti je govorila tada, mi ona. Priča, taj. Ali ti si ušao zbog nje, brate. Ovi ćeš ga ući. Ne. Dođi će unutra. Ali isto tako, onda šta radim. On bi i on ih teo. Brate, ja sam tu ušao da zaustavim priče o meni. Da se prestane pričat o meni, dobio sam dobru ponudu. Zašto se ne bi govorio s tim? Ali ti gledaš mi po cijel, kažeš ja je pratim. S njom sam ona iz zadruge. Što to mora, ona iz zadruge. Ja vidim to. Anđela prati Anitu, Anita Anđela, Janjuša, Anjeli, Anjeli, Janjuša. I da me pitaju, i da me pitaju to, Teodoru, šta? Da me pitaju za njih, ja bi isto rekao, šta bi isto to. Pa šta vidim, ja vidim da ti ideš za njom, znači zazvoni, muzika dođe, ti već letiš do kreveta, ja bi to rekao. Pa ja bi to rekao onda isto. Pa ja moj devojka meni kaže probudimo jutro, neću muziku, ja dođem, budi moj devojka. To što tebi smeta, što nemaš devojku u ovu. A što si rekao da će tek da bude problem sa roditeljima njenim? Pa kad izađe da će imat problema. Inače, njena majka je za njegov rođendan okačila njihovu zajedničku sliku gde Miljana, bože Miljana, gledao sam, Miljana u beloj haljini, znaš ono vašu zajedničku u beloj haljini si? I čestitala ti rođendan i stavila srce i rekla da veruje da će prava ljubav pobjeda. Evo ja samo kažem, želje su jednom da uđe se su... Mama, pobogu, da li ti čuješ šta se dešavalo ovdje? Ovo je mene i lijevo mi desno. Moram da se obratim mami. Mama, on se muvao i sve i svašta radio sa devojkom, dok je patio za mnom. Inače, Joca novinar je bio u Kragujevcu, bio je Aranđes prošle nedelje, sad uve neđe u Kragujevcu. Je li to moguće da ti kažeš? Cijel Kragujevac plaće za njih dvoje. Evo, žao mi je, Kragujevčana, plakaće te. Mama, da li je moguće? Muvao se sa drugom devojkom, bio u odnosu sa drugom devojkom, i kač njenog. Milane, ja ne znam... Oni misle, čekaj, kao da nikad nisu videli da neko voli svi srce kao ti. Ili priča. Onako veruju ljubav. Moja mama je pustila. Evo, konačno priča kako je bilo lepo u odnosu i savršen dečko, sad pričaš ovo. Evo, ispričaj Milanu sad. Da. Ej, nisi bio savršen, sad kažem. Šta si mu rekao sad? Pa dok je patio za mnom da se jebavo, da tako kažem. Ti si zaljubana na Vanju stalno. Brate, ne samo Vanja, s ko zna kim. I ko zna šta je radio, navodno pati i ulazi u... Ona nije sigura da si ti bio s nekom. Odnosno, moja mama veruje našu ljubav, brate. Samo neka priča, neka bude lakše. Ta priča ne pije vodu. Ja u to ne verujem i to je to. Ti nisi sigura, znači da je on tebi bio veran u tim trenucima dok je patio za tobom. Ma Milane, kakva patnja, daj molim te, čim se on dopisivao, viđao, trčao za Novi Sad, ovo ono, te priče, pusti me te patnje i toga, ko pati, ko me loše, on niti bi došao. On uđe kao Šaki ovdje u realiti, pola čoveka. Sve vreme se ne izjašnjava uopšte. Stanislave, hoću da ustane, molim te. Ovo nisi znao za majku njeru da ti čestitala. Stavila onu vašu jednu prelepu sliku i tagovala si Siso grupa. Vi imate ozbiljnu podršku, to nije vas dvoje, to nije realno. Kao da ste vi odušli kao par, sve se okrenulo kao da je ona nije sa Ša bila u vezi, nego obrnuto sve. Šta kažeš, si u kontaktu s njenom majkom bio do ulaska ovde? Pa nisam, ono zadnje mi se gospođa. Ono što je izašlo na portalu, da. Da, i to sam poslao i više nisam ništa čuo. I to si je pitao, ali mogu i ja ovdje. Pa ja sam poslao sve poruke. Znam se ti manuzira dečka. Niste pročitali, trebali ste pročitati poruke da čuju o čem se radi. Pa bolje. I kako mišlje ima i o jednom i o drugom. Pa mislim, nismo to do sad poruke, samo smo čitali rađali. Gledaj, mogu da me mrze svi, brate. Od roditelja, ali nisu oni poručili direktno. Ja sam to poslao, ali niko nije pročitao to. Samo ste rekli neke stvari. Da. Pa šta ti je rekla tad majka? Pa ne mogu se sjetiti, to ima poruke dugačke. Meri ovo stvarno pretjerano. Samo ogorčena strana. Dešava se mi da ćete prvi pročitati tu, ali niko nije pročitao, tako da... Ne mogu ja se sve da sjetiti. Znači, nije ti čudno što je čestitala tebi rođendan?
Pa nije, imala ona lijepo mišljenje o meni i čuli smo se par puta i to je to. Miona, jesi ti u šoku? Pa da. Jesam, iskreno. Ona stalno stavlja vaše slike. Ja ne znam šta je s mamom. Ona ima drugo prezime od tebe. Kako? Šta? Kako ona ima drugo prezime? Nastić. Nastić, da. To je devojačko prezime. Pa to je nesmjerovo, da. Ovo je jezivo. Ja sam u šoku, ne znam šta da kažem. Iskreno. Ja ne znam šta je sa mojom mamom. Oni samo čekaju, kažu da se nje dočepaju ovde. Dobri. I nju više, kažu, nikad neće. Ja mislim da je ona odavno punoletna, ima 24 godine. Milane, mene niko ne može da veže, da skloni, da zadrži. A što tako misli? Pa ne znam, ja zaista ne znam. Svađe gledaju ove sa Nenadom, rasprave. Koje svađe, on čovek, ti pevaš? Dobro, ovo sve što je bilo, verovatno ne znam. Napolju, ko zna što ova gospođa njegova bivša izjavljuje i tako dalje i tako dalje. Ostavila sam dečka zbog njega, pa je sve to njima pakao, agonija, ko zna kakvi su nastali, tako da, eto, ajde iz tog razloga možda. Možda mene ovde vidu u nekih situacijama i kad sam plakala i kad sam se nervirala i kad psujem, znaju da to nisam ja, pa se pitaju šta je s mojim mozgom. Zašto sam takva, to nisam ja, pa im je ko zna šta u glavi, ali ja sam živa, zdrava, super, prelepa kao i uvek i sve ćemo da rešimo kad izađemo. Sada ti ona napisala nešto za babu? A da, baba da me podržava i to. Da, i nešto da neko se razbola ko beš, da zbog nje. Nema pojma, toliko o tome. Nema pojma, njega i boli uvo i oni ne znam što su njemu slali poruke, to su totalne nebuloze. Vidi. Totalne nebuloze. Sam pročitajte poruke, molim vas, kada budete ne mogu. Da čuje. Kuma! Što on je bio tu da se dopisao i da okači, a nije ni zapamtio ništa da kaže, da prenese, nego čisto to da bi poslao na portal. Ne, on je njih... E, sad ću te... Ne, ja sam pitao tvoj malo gdje poslat. Sad ću da budem ono... Nerazumna fora. Pratnja, kako se to zove? Sad ću baš da je pratim. Baš nije. A sad ću stvarno s njom i da kakim i da piškim, tako da, eto, nije problem. Kako ti komentarišeš što je mama okačila to? Aludirala je na venčanicu, tu halinu. Šaki. To je kratka bela kalina. Aha, mene pitaš. Da. Pa meni je to... Sa venčanja. Iskreno, ja sam razumeo... Kao venčanice. Išli smo. Sećaš te, Milane, svi se sećaju mene u Zadruzi 4 i šta se dešavalo, kako su moji roditelji onako strogo bili protiv veze u kojoj sam bio. I ja sam jasno njima stavio... Da, da. Ja sam jasno stavio do znanja njima. Oni mogu šta god. Moja... I to nisi nikad slušao, da. Ja neću slušati nikad nikoga. I to oni se ograde. Kaže, mi nećemo se oglašavamo, Šaki se ljuti. Da. I to daš da su oni ispravili. Ja od 15. godine živim sam. Sve što imam u životu nisu mi ni mama ni tata poklonili, dali, napravili, ne znam šta. Sve sam sam napravio. Svoj čovjek sam od 15. godine, sve što imam sam sam napravio. Tako da, ja sam svoj čovjek i ja se apsolutno pitam o svom životu. Tako da, oni mogu samo da podrže i da budu tu. Tvoji? Moji, da. A što se tiče njenih? Meni je jezivo. Meni je jezivo da mama bira dečka s kojim ti nisi više u odnosu. Okej, ona je pričala i Marku i meni i mnogima detalje. Ajde, izveze, neke detalje znam samo ja, što nikad ne bih rekao ni Makiju nikom, ja sam takav. Kako se zove, jasno stavila do znanja, nije sa njim i sad to na silu guranje, mama ako ti odluči s kim ćeš ti biti i da budeš srećan, ako ti nisi srećan u tom odnosu, ako si otišao iz tog odnosa, sad neko na silu da te gura, meni je to jezivo, iskreno. Da, ali znaš šta, znaš kako ona gura tu priču? Ko? Ona kad priča s nekim... Miona. Da, ona stalno govori, žao mi je što nisam obavila razgovor sa njim. Ona daje zapravo, naravno. Da bi čula šta moji roditelji kažu. Da. Što bi ona pričala sa Stanislavom da čuje šta roditelji kažu, ako njoj nije stalo do toga? Pa nemojte mi pričati. Pa mene to zanima, ja sam njoj rekao... To je znači stalo do onog šta roditelji kažu. Ti Milane znaš... Što te briga onda? To sam ja rekao. Ti Milane znaš kao i svi ovdje... To sam Đedović upušio i rekla da bih hvala kad me pitao o čemu bi pričala sa Stanislavom. Ja sam rekla, izvinila bi se što je tako izvala... Evo ja njenim roditeljima da poručim nešto. Da kažem, evo, da se obratim njenim roditeljima. Mi ono ne držim vezanu lancima. Mi ono može od mene da ode svakog trenutka, svake sekunde. Ne, samo da kažem. Pa evo ja njima da kažem. Vaša ćerka nije... Na silu. Da, na silu u vezi. Nije vezana. Nije ucenjena da bude u vezi. Može da ode kad god poželi. Svakog trenutka. Vaša ćerka je svojevoljno u vezi sa mnom. Ako je ja odgovaram, ja je odgovaram. To, kačanje i to, to je meni u najmanju ruku blam. On kaže da je očekivao. I to da se remeti neko, ona će sutra možda, evo, nek se vrati ili ne vrati njemu. Što će sutra da govore opet... To se neće nikad dogoditi.
Okej, kažem, i da se... Neće, on je striktan. Ne, gledaj, stani sad, nisam... Kažem, to je kod mene. Okej, gledaj, sad pričam. Znači, ne pričam o tebi, ne pričam... Nego ti kažem, ona kao ona. I da se vrati sutra tom odnosu. I da ne bude sutra. Šta će mama i tata za sljedećeg dečka da govore, vrati se Stanislavu, mislim. To samo u budući izbaci da se vrati i da se vrati. Jer stalno potencijal ispada, hoću da se vraćam. Jasna sam da ne želim, ne bih nikad. Da sam htjela, ne bih uradila šta sam uradila. Okej, tebi. Nego mi je to ono, devojka ima 24 godine. Nije devojčica. Devojka ima 24 godine. Može lusr dohvati. Može da radi šta poželi. Ja nju na silu ne držim. Njena je odluka po izlasku odavde, izvini, kao što sam joj rekao, ja sam njoj rekao, ja bih voleo da me ne zajebeš kada izađeš. Tvoje odluke. Šta ćeš ako odem za Kragujevac? Deveć u Kragujevac. A šta ja da radim? Šta da se obesim? Ne, ni slučajno. Ne. Biće mi samo ono što si me zavlačio. Gajba ti je ludilo. Nadam se da se sredio na to. Ludilo se sredio. Hvala. E, drago. I vodi se, da, moj stan, da, ne rentam. Imaš nešto i na sebi napokon? Pa imam, ne, imao sam, pa mi je otišlo isto kao Stanislava priča, samo malo više meni para otišlo. Idemo na reklame, Gori Balkan! Probala je i ova da uzme, da, to...